Ajde, briši, imam posla. A, jel trebaš pomoć? Ne trebam, sam se makni odavde. Ajde, ostavi to. A prvo mi reci čije su. Vrati. Jesu tvoje? Jesu, daj. Wow, daj ne seri da ti ovo nosiš. A kad se nemam vremena tu na tezac tom, vrati mi cipalo. Aj, please, probaj jedno, barem za mene. Please. A, ne. Ovo mi nekako ide više uz tebe. Jesi to ona starog groba povukla veliko stopalo? A nemoj se srami, daj. Poznam ti ja frajere koje se lože na veliku nogu. Šta hoćeš ti od mene? Ja? Ništa. Samo, eto, vidio sam ženski tu samo u mraku, pa rekao, sigurno treba pomoć. Ženskica ne treba pomoć, tak da si slobodan. A, šta ti s autom? Ništa. Aro, gaj, mene iskreno zaboli šta ti tu prevoziš. Što se mene tiče, nisam ništa vidio. A ko je rekao da je uopće mene briga što si ti vidio? Predlažem da pređemo na stvari da ti pogledam auto prije što netko drugi naleti. Naprimjer, policija. A šta se ti kao kužiš u aute? Mačko, nema tog motora kojeg ja nisam pokrenuo. Onda? Ajde, budi brz. Ja mislim. Moj je život naš.